Bastante dobro, Ivante, moći je kada dve ruke hvataju za jednu. I čemu prostor između vas ruka deli na dva dela. Ako uhvati na drugi način, onda to što drži moju ruku na jednu svrhu, ja mogu da dođem do njega. Međutim, ako drži drugčije, ja ne mogu tek tako preko moje ruke ka njemu, on ne može ni on ka meni. Tako da je ovo dovoljno dobro. Prvo ćete probati ovako. Povedete partneru Zenka, Šiho najke i lepe iz mesta Zenka, Šiho najke i pa on. Krenete u Zenka, pa Šiho najke i Zenka. Pa krenete u Zenka, Šiho najke i Zenka. I odmah u Tenka. Tok kroz ovu ruku je ovaj. Kroz ovu ruku je ovaj. Ako radite ovakav pokret rukom kao da hoćete da zagrabite, sečete oba toka. Takođe je problem ako pokušate da zabodete lakat između ono što možete možda da uradite, to je razbijete potpuno hvat. Znači, postoje način kako bi mogla ruka da uđe tamo, ja uopšte ne želim da razbijem hvat, čak hoću da on što jače ovo drži. Pogledajte, da bi ušao u njegov tok, postoje dva načina. Da jednom pokrenem prste na ovaj način u krug, a onda prste ovako u krug. Danas će vam trebati ovaj način da pokrenete prste ovako. Znači, nema da će ovo što partner drži, pokrenete prste i kao da ste ovde nešto uhvatili, uradite ovakav pokret. Pri čemu su vam rame i lakat dole, ne ovo. Ovako. Znači, ti drži čvrsto. Ovo. Kad partner krene tamo, i krenete tamo. U ovom pokretu je sadržano sledeće, pogledajte. Tenkan, mali prst, okret i ovo. To je malo pređešnji pokret, razložen na tri pokret. Znači, ovo što sam sad pokret i ovo je isto. Da vidite, odavde, ovo i ovo. Ajde, ajde, u krupu napred. U krupu napred znači bližom nogom ići malim koracima oko spoljašnje noge. Malim koracima zato što on mora da pređe veći krug sa njegovim nogom. Znači, u krugu napred je ovo. Tako da efekat toga u krugu napred je da smo nas dvojica stalno usmereni u istom smeru. Međutim, ono što vi uradite, vi krenete u krugu napred, a onda spoljašnju nogu krenete u krugu unutrašnju i onda on krene u vas. Znači, vi krenete ovom nogom napred, a onda pođete preuzme ova nogom nazad i on krene u vas. Znači, morate da idete bližu nogom napred, ovo spoljašnju. On ovde bi mogao da pusti. Međutim, vrlo je opasno da on pusti. Mehanika da ga uđe. Pošto partner ovo drži i ova ruka je tu. Ne možete vi ovo da spustite ovako do ovoga. To je nemoguće. Prvo vam ne da ova ruka, a drugo, pošto je to kroz ovu ruku ne da, zato što je to kroz ovu ruku tamo, i ako radite ovako, direktno se suprotstavljate ovoj ruci, a to kroz ovu ruku je tamo, i ako radite ovako, onda sečete to kroz ovu ruku. Zato ovu ruku ostavite, a ovom rukom sve tri ruke okrenete na ovaj način. Ali, znači gledajte, slobodnom rukom, znači tenkan, povedete partnera, slobodna ruka gurne sve tri pokrete. Ovaj pokret iz tri pokreta. Gledajte, znači, prvo je tenkan, znači prvo je ovo. Ali, međutim, ako pa znači ja kad uradim ovo, moram da dođem iza. Uradim ovako i stojim ovde, to jest, ako uradim, pustim da digne, pusti ruku i stanem do ovde, a on mi je za leđa, on kad pusti to, onda je problem za mene, pošto mi je za leđa.
Бог тога треба да дойде до позицию и за партнера. То е ово. Е сад, ово е негов ток и дали. Ако хочете, овако то да покрете сечете току с тим правцем. Погледайте, мали прска се сложи, но се сложи са негови ток. И като уредите ово, onda uđete u toke modite, vršu vezu. Gledajte. I sada je ovo novo tako. Kad se sve to složi, izgleda ovako. Mogu da uradim na dva načina. Jedan način je da odem iza njega, ali ja to nisam sada pokazao, jer sam pokazao da on krene kameni i u momentu kad će da me dodine, sad odem u njega. I onda godim. Trajte, ti mi. Rekao sam da ova ruka sklanja sve tri ruke. Međutim, ako nastavim u tenkan, onda ova ruka mora da uhvati donju ruku. Na ovakav način, gledajte. Znači, posle tenkana, ova ruka uhvati donju ruku. Tako da vam lakat ostane dole i rame vam ostane dole. Gledajte, odavde, ovo, to je vidite u krug i dole. Znači, još jedan, gledajte. Tenkan. U momentu hvata, hvatate praktično odmah ovu ruku i idete tamo. Nije. Kod drugog načina, kad je tenkan, tenkan, znači ovakav, kad ga povedete, ovdje hvatate ruku, ovdje morate zakačiti tu ruku. I nastavljate da se okrećete ovako ko sebe. Znači gledajte, povedete partnera u krug, uhvatite ruku, idete u krug, u krug. Sve vreme je u krugu ovako. Nema pravolinijskog šiko nage, to je treća tehnika. Ovo je druga, ćete da uhvatite tako kada drži jednu ruku. Međutim, kad drži sa dve ruke, ovo ne znači puno zbog ove druge ruke. I morate povedete partnera u tenka, pa da uhvatite opet od ozgo. Znači, kada je bilo inimi, išlo je od ozgo, a kad su ova dva tenkana, hvatate ruku od ozgo, ispod ove ruke. Da vam ova ruka ne smeta. Znači, za treću tehniku pokrenite prste i uhvatite ispod. I okrenite se. Tako je. Zašto? Zato što kad podignete kod šiko nage, nije bitno koji je ruke visoko, pa se okreće. Znači, još ako je niže od vas, lakše će se okrenuti. Znači, spustite rame da bude niže od partnerovog ramena i ruku samo. Znači, vi morate da vidite sve tri ruke i samo prevučete prekomare dole. Znači, kada uđete, samo prevučete, to ne može ni da povuče, ni ništa. Dalje, ne stežete ovo koji idete irim ili tenkan, jer nego se pokrenete ako ovo stegnete, a on povuče ruku, uputit će od drugu ruku. Ovo je njegov tok. Ova ruka uvrće blago i pomaže to. Ova ruka uvrće blago i pomaže to. Tako da kad dođem do ove pozicije, to je pozicija mog prolaza, prvo povučiš ruku. Naravno, ovo se ne vidi u prolazu. Znači, sve vreme mora postoji poštovanje njegovog toka. I treće, kad ste leđima okrenuti ka partneru, nemojte ovo da radite. Budite u ovoj poziciji, i okrećite se ovako ili ovako. Tako da vidite sve. Provajte ne bi radite ovo isto. Ili mi. Vidite krv.